Tijana Ćučić iz Kragujevca dobila je dijabetes kao tinejdžer. Ona je gost moje priče. Dijabetes sam saznala da imam sa 15 godina i iskreno bila sam blago šokirana jer nisam očekivala to da će meni da se dogodi, jer za dijabetes sam imala skroz neku drugačiju predstavu da je zapravo to. Nisam očekivala da mene tako mladu može to da pogodi. Pa svi u porodici smo zaista bili onako šokirani, ja sam bila jako uplašena, ali sam zbog roditelja prvenstveno, jer nisam željela da oni još više dodatno pate, prihvatila to jako brzo i savladala sam dijabetes jako brzo. Simptomi su bili da sam omršala 15 kg, pila sam jako puno vode, često sam se zamarala, jela sam u neograničenim količinama, stvarno sam baš dosta jela, a pritom sam non stop mršavila i jedan dan sam se osjećala jako loše i mama mi je rekla to je to, idemo da proverimo šta se dešava sa tobom i tako sam saznala. Ja sam u početku to željela da nekako sakrijem, ali sam shvatila da je to zapravo glupo. I svi su reagovali sasvim normalno, samo su bili zainteresovani šta treba da radim sad, kako ću da ga kontrolišem i tako dalje, ali stvarno su bili pozitivni i puni podrške. Nekako sam gledala da li će da budem obačena zbog toga ili ne, međutim stvarno ne. Svi sasvim normalno sa mnom i komuniciraju i čak me i pitaju nekad da li nešto oni trebaju da urade ili tako nešto. Ja sam se u udruženje dijabetičara pridružila možda negde nakon 5 mjeseci što sam saznala da imam šećer. I bila sam onako sva uplašena dok sam išla, međutim shvatila sam da jednostavno upoznala sam mnogo divnih ljudi i mnogo su mi pomogli, jer prvenstveno upoznala sam ljude koji imaju već 20 godina šećer i koji imaju nova iskustva da podele sa mnom, tako da bili su mi od velike pomoći. Sopstveno, treniram zato što to pomaže da održim nivo šećera u krvi kako treba, pritom pazim na ishranu. Em što meni odgovara, odgovara i mom šećeru. Tek kad sam saznala da imam dijabetes, sam promenila način ishrane iz korena i to mi je bilo teško. Možda nekih prvih 15 dana baš sam se teško navikla, jer kao dete želite da jedete slatko nešto, ali znate da to nije dobro za vas. Međutim, kako sam prelazila na druge insuline, shvatila sam da potpuno normalno mogu da i jedem neke stvari i da se ponašam, samo da držim nivo kontrole šećera. Samo želim da kažem da to nije ništa strašno, da sa tim može da se živi vrlo lagano. Ja i studiram i radim druge stvari, sve normalno. Samo treba da se bude uporan, da se vodi računa. I na kraju upoznaće dosta lepih ljudi i dobrih. Posavjetovala bih svima koji imaju dijabetes, nebitno da li tip 1 ili tip 2, da se pridruže, jer stvarno će upoznati divne ljude, imat ćemo divna druženja i mi svaki put jedva čekamo da bude neko okupljene.